Pa sigurno su velike ambicije, velike želje, veliki ciljevi, dosta mi pomaže to što sam nosioc i što sam slobodan prvo kolo, tako da do trećeg kola ne igram sa nekim jačim od sebe, tako da to mi mnogo pomaže i evo, prošle nedelje sam to iskoristio, nedelje sam isto iskoristio i stvarno mnogo radim i uživam u svakom momentu. Pa sigurno da jeste, ipak je on velika zvezda i veliki čovjek, tako da svi se radimo što on na terenu i što igra, ja mu želim sve najbolje i eto, nadam se da ćemo igrati u trećem kolu, jedan protiv drugog.